Možda ste imali prilike da čujete ljude kako kažu ili ženu kako kaže, eto imam, ne znam, te više kilograma još od porođaja i onda tokom razgovora saznate da taj porođaj se desio prije 20 godina. Ili neko ne može da se bavi sportom od neke tamo povrede. Ili ima probleme s novcem od nekog tamo otkaza ili događaja. Dakle, to je, radi se o tome da krivimo neki događaj za nešto što nam se dobro ne dešava u životu. Drugi omiljeni transfer je krivica na recimo osobu s kojom živimo, s kojom smo, na primer, i onda da ta osoba nije takva sebično ovako onako, onda bi onaj drugi postigao, Bog zna šta, išao negdje, uradio nešto ovako, pošto je ta osoba takva i takva, onda je meni tako kako mi je i ne može drugačije. I ima toga koliko hoćete, da ja sad ovdje ne smaram i ne nabrajam, znači postoji i treća strana gdje se okrećemo, možemo da krivimo sebe tako što ćemo o sebi govoriti kako smo, glupa sam, nesposobna sam, ovako sam, onako sam, stalno ponavljam iste greške, nikad neću naučiti itd. itd. Ovo je najgluplje. Zašto? Zato što postoji granica, treba razlikovati odgovornost svoju za nešto i uviđanje svoje odgovornosti od toga da krivimo sebe. Kad krivimo sebe, to zvuči ovako kako sam navela. Govorimo ružne stvari sebi samima, onda prosto loše mislimo o sebi i to smo u tom nekom krugu i tu zaista nema izlaza. Ali ako kažemo ja sam odgovorna u smislu izgrešila sam tu i tu, ajde sada da vidim kako mogu to da popravim. To je već preuzimanje odgovornosti. I to onda ne govori ništa loše, mislim ja imam pravo da pogrešim, ali tako. Ali sve dok kažem sebi, ajde da vidim kako to drugačije da uradim, onda se osjećam dobro, zato što prosto znam da mogu to drugačije da uradim. E to je odgovornost. Dakle, treća ta stvar, kada preuzimamo ovaj odgovornost za to sve. Ono što je moj savjet, ne samo moj, nego ono što sam ja naučila od pametnih ljudi i što definitivno djeluje je nađite nekoga koji je uradio to što vi želite da uradite. Velika je vjerovatnoća da u vašoj okolini takvih osoba nema. Znači, ja ne znam za vas, ali za mnogo, mnogo, mnogo stvari koje sam ja lično, privatno uradila, na koje sam vrlo ponosna, zbog čega sam vrlo srećna, u 90% slučajeva nisam imala nikoga u mojoj okolini koji uradio tako nešto. Ja sam pre neki dan pozvala, znači, jednog čovjeka za koga sam pročitala nešto da radi, nešto što ja hoću da radim, način na koji ja to hoću da radim. Pozvala sam ga, predstavila sam mu se i rekla sam, ja sam ta i ta, vidim da ste vi to uradili tako i tako. Vola bi da mi kažete kako tačno ste to uradili. Znate, to je najpametnije i najbolje što možete da uradite. Prosto, jer ne možete zavisiti od toga ko vam je oko vas. Ne može vaš život da zavisi od vašeg trenutnog okruženja. Znate, mislim, ili može, ali ako ste pametni, neće. Dakle, pozovete, vidite, i nek vam ne bude neprijatno, ljudi obožavaju kada im neko, znači nema većeg komplimenta nego kad vas neko pozove ili pita ili vam kaže kako misli da ste to sjajno uradili i da mu pokažete da hoće i ta osoba isto to. Zar to nije fenomenalno? Dakle, ljudi vrlo rado tu hoće da podijele svoje znanje, svoje iskustvo. I to je velika stvar i to tako treba da se radi. A ne da kažete, pa niko koga ja znam nije to uradio, pa onda je to moj baš mudri, inteligentan zaključak, to mora biti da ne može. A oni tamo, pa njih ne poznajem, pa ko zna šta su oni sve tu, ko zna šta oni sve tu imali, koje resurse koje ja nema. Ovo je bez veze. Dakle, tako se ne postiže ništa. Dakle, hoću da vam kažem, nema potrebe ako ste završili s tim da, ako ste se prepoznali u tome što krivite, pitaj Boga koga za sve. I ako imate snage, energije, resursa, razmislite o ovome. Znači, nemojte poslije da kažete da vam niko nije rekao. Ja sve ovdje što pričam, otprilike trudim se da ponudim nešto vrlo konkretno. Da ne bude samo priča. Ja to radim. Ako radim ja, možete i vi. Pitajte nekoga, nađite ljude koji su uradili stvari koje biste volili da uradite. Ima ih.